Sezona branja višanja samo što nije počela, a zabrinutost proizvođača iz dan u dan sve je veća. Kolika će biti cena, u kojoj će klasi završiti njihov proizvod? Ovogodišnji prinosi bit će smanjeni. Svaka godina sve je teže i teže. Što mi kao proizvođači nemamo nikakvo pravo. Tu par njih otkupljivača vršljaju, rade na svoju ruku. Inspekcije nema, kontrole nema. Problem to su klase višanja od dobrih i loših proizvođača i treba se ceniti i poštovati to što je stvarno kvalitetno i ko stvarno radi i da se to inspekcija da izađe na terenu i da izvrši tu klasu gde stvarno ko je radio da stvarno bude plaćeno, ako manje radi da to bude druga klasa. Ministarka najavljuje oštre kontrole otkupa. Suština ovde, ovog regiona i ove teritorije jeste problem taj što im se prva klasa plaća kao druga. Ono što ćemo mi sa naše strane uraditi, to je da biće inspekcija prisutna poslednje nedelje juna, prve nedelje jula. Ovogodišnja cena višanja trebala bi da bude slična prošlogodišnjoj, kaže ministarka. Negde se već priča o toj ceni koja je bila i prošle godine, 60 dinara prva klasa, 40 druga. Ne znam da li je već i krenuo otkup po toj ceni, ali to krene i onda shodno ponudi i tražnji se ona posle u toku otkupa samog eventualno i menja. Naši proizvođači bi već bili zadovoljni sa cenom od 65 plus do 70 dinara, kako bi bilo kakvu dobit mogli da ostvare, jer već zadnjih nekoliko godina, verujte, da rade sa minusom, to je neka porodična tradicija u gazdinstvu da svi sade višnje i da svi obrađuju, i sreća da se još uvek zadržava to kod nas na našem terenu. Ako se nastavi, verujem da će se smanjiti površine. Ipak ako se nešto ne promeni, proizvođači višnje iz Merošine najavljuju radikalne poteze. Bile su priče i priče svake godine, neki pomak bude, ali to sve zanemarujući. Nadamo se, ajde sad da probamo, jer nada zadnja umire, da vidimo i ovu godinu, ako ne bude, znači tu je kraj sajla, motorne testere i sečenje. Na teritoriji opštine Merošina pod zasadima višnje je 1500 hektara. Očekuje se da ovogodišnji prinosi budu od 10 do 15 tona po hektaru.